Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildin. I da li bi voleli možda da dobijate e-mail svaki put kada vaša konkurencija okači oglas na Facebooku? E pa, pronašao sam potpuno besplatan alat na internetu koji radi upravo to. U pitanju je Ad Inbox Me, ne baš najsrećnije ime. I sve što treba da uradite, ubacite svoje ime i prezime, ubacite svoju e-mail adresu, link ka stranici za koju želite da dobijate obaveštenje, recimo želim svaki put kada Gigatron okači neki oglas da ja dobijem e-mail. Naravno, ako želite još stranica da ubacite, ovde ih dodate i kažeš klikni, odnosno kažeš klikni, kažeš upozori me. Kome alert me, kog mu dade naziv alert me. Čekaj, obavesti. Klikneš na obavesti me i mailovi će dolaziti u vaš inbox. E sad, na koji sve način možete ovo koristiti? Ne znači nužno da treba samo da pratite konkurenciju, to je jasno. Hoćete, na primjer, da ubacite neke stranice koje se bave istim biznisom kao i vi, da vidite prosto na šta oni to stavljaju akcenat, šta promovišu, taj deo je jasan. Međutim, ono za šta ga ja često koristim je da vidim, zapravo dobijem inspiraciju od nekih stranica i nekih oglašivača koji su mi zanimljivi i koji su mi dobri. Naprimjer, naletim na internetu na neku stranicu koja kači jako dobre reklame, neke koje onako, iz kojih mogu dosta toga da naučim, i ja onda ubacim njih više kao inspiraciju nego da li me stvarno zanima da li su oni okačili neki novi proizvod ili uslugu. Tako da, nemojte se samo fokusirati na to da pratite konkurenciju, pratite i nešto iz čega možete da naučite, neke stranice iz kojih možete i da naučite nešto novo. Kao što sam rekao, ovaj alat je potpuno besplatan i mislim da je jako zanimljiv. Trenutno im je malo gužva, zavisnosti od toga kada gledate ovaj video. Trenutno postoji neka lista čekanja, ali verujem da će se to srediti u narednim danima. Hvala puno na gledanju i mi se vidimo u sledećem videu. Koja ironija što preporučujem alat koji šalje maila, imam kao Inbox Zero. Ali dobro, valjda će se snaći.